Dobar dan, kako ste? Jeste dobro, jeste se odmorili ili se još uvek odmarate od prvomajskih praznika? Ja sam dobro, može bolje, ali nije ni toliko loše. Danas ćemo se baviti ponovo aktuelnostima iz naše Srbije. Svi ste čuli da se pojavio portal Istraga. Portal Istraga je jedan portal koji se bavi napadima na političke neistomišljenike i protivnike. Svi su odmah saznali po stilu, odnosno nedostatku istog, da iza portala Istraga stoji naš dragi, stari dragi poznanik, a nekima i nešto više, Miša Vacić Nesreća, zvani Nesreća. Dakle, Miša Vacić, kao taze neiskusni političar, rešio je da se sa svojim političkim protivnicima obračuna preko jednog novog portala. Međutim, Miša Vacić ide korak dalje. On se ne obračunava sa svojim političkim protivnicima, nego sa njihovim ženama, njihovim ćerkama, udario je ponovo na žene i decu. Neverovatno, ali istinito, pa ću ponovo lično da mu se obratim. Mišo Nesrećo, jedna belosvetska, vrtivadarska Nesrećo, na svom portalu napadaš ćerku Velje Ilića, koji je za tebe alfa mužjak. Za razliku od tebe, Velja Ilić je ostao u korektnim odnosima sa svim bivšim suprugama. A ti, tek pred svadbom, verio si se skoro, o tome ćemo kasnije, ne samo da nisi džentlmen, nego napadaš žene. Dijana Ilić Lukić je za tebe institucija. Jedna žena koja poštuje različitost. A šta ti poštuješ? Ne poštuješ nikoga i ništa ti nije sveto. Vidim, Mišo, da si se verio. Čestitam, to je lepo, to je nešto jako lepo. Kad će svadba? Kad rešiš da se ženiš, za kuma ti predlažem Acu Zdravkovića, obavezno njega da zoveš, i to možeš kad ti dune u tu tvoju ludu glavu od jutra do podneva da se venčaš. Odmah zovi Acu Zdravkovića, ali on je spreman, on je 24 sata dnevno u odelu, što bi rekao pokojni Sloba, diplomata od karijere, pa ako ga pozovu slučajno na svadbu ili na sahranu, da je uvek spreman. A za poklon neka ti donese šifra vazelin, znaš ti zašto. Znači, Mišo Vaciću, nastavio si napade na žene. Napadaš Hanu Andrović, koja je za tebe isto institucija, ćerku Borisa Tadića, i to sve preko tog portala Istraga, koji se bavi tračevima i nema nikakve dokaze za svoje tvrdnje, a ja dokaza protiv tebe imam jako mnogo, ali njih ćemo da publikujemo kad za to dođe vreme. Mišo Vaciću, do sada, za sve svoje grehe, zaslužio si ovako karmički 100 godina samoće kazne, neka tako bude. Ha!